Pozdrav svima, dobrodošli u novi video na ovom kanalu i danas radimo malo shit contenta. Znači, brate, sjedim ja ovako i razmišljam, brate, šta da snimam, nemam pojma, brate, nemam ideja trenutno šta da snimam, baš sam bezidejan, full, baš hoću izbacivati klipove svaki dan, a ja nemam blage veze šta bi snimao. I rekao, baš me briga, idem izbaciti jedan nastavi tekst balkanskih YouTube pjesama, tako da vidim da su sad, ne znam ko je to sad izbacio, vidio sam nekog YouTubera da je to izbacivo, pa rekao, ajde, što ja to ne bi napravio, što malo Dorijan ne bi kopirao druge, kad ga boli ona stvar. Naručite vašu majicu, Dorijan Crtak Nezevic na Instagramu, sve to, link dole u deskripciji za naručiti majicu, ovo nije Dorijan majica, ali ne da mi se sad stvarno preslačit. Lajkujte ovaj video i subscribeujte se, ja znam, brate, da nemate sad motivaciju da se subate, se brojevi ne mijenjaju, ali bacite taj subscribe, puno bi mi značilo, kao i svim nama YouTuberima. Prije nego što krenemo, evo vidite ovaj tu kanal, znači Gabex. Znači ja bih vas zamolio, odite na taj kanal i subscribeujte ga. Zašto? Zato što dečko stvarno kida, jako se trudi i sviđaju mi se njegovi klipovi, zanimljive jako. Tako da bacite mu subscribe i idemo na 2000 subscribera mu nabiti. Možemo, možemo. I odite mu na posljednji klip i pišite hashtag Dorijan. Svi, ali svi koji to naprave, dobiju pozdrav u sljedećem klipu. I nije plaćena reklama, niti bilo šta slično, nek stvarno čovjek se trudi, hoću mu malo pomoći, pogurat ga. A sad našao sam tu neki video star nekih 4 mjeseca, Marko TV je to izbacio, tako da idemo, brate mili, da pokušamo nastaviti tekst balkanskih youtubera. Ja vam se ispričavam za loše pjevanje, ali jebaga, ja ne znam pjevat. Ajmo da vidimo šta to imamo. Baka prasi na početku, ajmo da vidimo. Ovo bi možda mogao znat. Su male, ali balkanska je velika. Za našu publiku nigdje nema zamjena. Nego PewDiePie još uvek na vrhu, ali više nije sam. Prekružili se Serbija, institucija, prešli su 1 milion, ali tu nije kraj. Ova naša scena ima najbolje youtubere, pogledaj još neke videe ako još nisi uveren, tako nešto. Ali 1 od 1, lagano. Preporučio bi stubere. Tu su da te usreće svaki klip koji izbaci. Evo, brate, ovo ću možda znat. Ovo nisam čuo doslovno 10 mjeseci. On sam se ko Pablo. Uvek na vrhu i uvek u trendu. BTF, nekad smo bili BFF. Hajde pali MRŠ, ko isti te bra KRŠ. Slomim ti zoom, stidi se, Zaro smiri se, a nije... Ma to je to, to je to, 2-2, koliko serem, brate, jeba ga. Neca je ovo outfit, ili ovo, ne, ovo je Rajke, distre gurke keru. Idemo pokušat, pa ćemo vidjeti šta će ispast od ovog. Mada isto nisam siguran koliko ću znati. Ovo baš i ne znam toliko deš, ali dobro. Nisi Robin, a nisi ni iz Huda, ovaj dio znam. Keker, ne znam drugo, pa rekao to, nije. Jao, brate. Ako izvuče gun. Ajmo dalje. Ovo bi trebao znat, ovo bi trebao znat, ovo mi je jedna baš dobra pjesma i sviđa mi se spot, baš je Debug ekstra odradio, tako da, važi. Fuck, promašio sam. Udet ću vam sve. Jesam pravi gang. Niko ne razume, alaj. Haterima kaže bye bye. Bravo, high five. Kako ti se čini taj vibe? Lol, ne čuti nikome. Spušta sve likove. Dok snimam ih hitove. Kralj, keve mi. Možda se selim na Beverly. Shields obožava Mills, nešto tako. Hills obožava Mills, chill, ha. Uglavnom, dobro sam rekao. Ovo je Fiksa Žužu diss track, tako da ne znam, brate, da li ću znat. U glavi imaš tužbu ili tužbu, ne znam.
Fiksa žužu, ne znam brat, nema pojma. Čuo sam pjesmu ono i dosta puta sam je čuo, ali stvarno nisam zapamtio tekst. Mislim napravio sam refren, ali ovo ne. I glupo pretvaranje. Ajmo dalje, ovo nisam znao, jeba ga. Ajmo, thanks, šta thanks? Pa klip traje 5 minuta, vrate, šta ću s 5 minuta klip? Mislim, dobro, nije da to mene previše dira ovo kao. Evo ima nešto prije tjedan dana izbacio, idemo odmah to gledat, idemo odmah, evo i subaću mu se na kanal. 10 godina u školi, hejtere boli. 10 godina u školi. Al nije čoda vrana, nemoj pamet da mi soli šej. Plivam sa delfinima, nisam na Maldivima. Deniro neko, znam da si me snimila. Pravimo pare, se plaćamo papirima. Wow, naruči majicu šta si se usro. Gori mi fon, tebra nisam ni usto. Gori i flow, a da te pita brat. Tebra nisam ni usto, gori i flow, a da te pita brat. Slabiji ti nastupi, nego jedan moj mita. Pa šta je to, ma ko je to, ej, ma to je čoda. Sve u životu mom, u srce udaraš ko grom, a mi nismo zajedno. A ja se nadam da ti još nisi vidjela da sam za tebe ja tako privlačan i mlad. Za tobom bih ja pravio bebe i kako ne vidiš da misli samo na tebe. Nisam ili ali zbog tebe bit ću treper. A brat, samo Shines na ruci belo zato s prstenom ovo platine. Imam vremena za to kao svetli zrak u tami. A joj brate, ovo mislim da neću znat. Mislim čuo sam 2-3 puta pjesmu, ali mislim da neću znat. Možda. Dosta mi je hejta, slušaj. Mršam kao gepa, husa. Ovo nešto malo znam. Mršav, ćelavi mršav. Moja masa je siva, zato mi glavom masa klima. Emo leće vidi sina. Ja sam klasa iznad. Nešto nikad nisam bio licemer, ej. U špricu, ej, nešto tako. Pa to je to, umalo, skoro sam pogodio, vrate. Mislim, skoro sam znao, ovo ne treba pogoditi, ovo treba znat. Ajmo da vidimo dalje. Ok, mislim da bi ovo trebao znat. Ovo mi se sviđa, ovo je sviđa, znači i... Ne. Znači i pjesma i ova, kao za Fiksu, i pjesma za Urketa baš mi je, to jest ovi trekovi baš su mi zanimljivi njegovi. Naselim tolke godine, samo što ja nemam autotune pa odvratno zvuči. Amađi ruše teko domine, sve te silne promjene, ne leče ti komplekse, ne možeš da pobegneš. Ovo mi je prejako, ovaj dio sad ovo kad bude ono ovo. Naselim tolke godine, amađi ruše teko domine, sve te silne promjene, ne leče ti komplekse, ne možeš da pobegneš. Mali Fiksa žužu, leži u rerni, zovemo ga Fiksa jer lupa se, zagorle, ali dobro, to je to. Zovemo Fiksa jer lupa se po veni. Uglavnom bio sam poprilično dobar, tako da možemo priznat ko ono da sam znao. Kad si bio mali, video da si tardić i da mnogo blajviš, voliš steroide. Ovo ne znam da li ću znat. Na Insta bulja, jel te nije blam? Mala si fulja, jel te nije blam? Kanal ti nula, Kika razumijem, te i moje nula. Reši sam sebe. Gledaš šta, jel te nije blam? Na Insta bulja, jel te nije blam? Kanal si fulja, kanal si nula, bravo ja. Blam, ništa. Kanal ti nula, jel ti nije blam? Sad pevam gledaš šta, jel te nije blam? Smeta ti scena, razlog sad nemaš da ne odjebeš. Ćelavi retard. Nemaš sad da ćelavi retard, kome je šteta da gleda sebe. Čiti ja si ti kamen, ne može biti da se ti pred svima hvališ kevi, kad se jebeš. Brojke, mama ugovara trojke. Gotovo. Idemo još ovaj dio i to je to. Brate, i to ne, dosta za ovaj klip. Ajmo brate da vidimo. Ovo baš sam otac i baka, neću da ponavljam, svima sam jasan. Osvajan svemir ko da sam nasan, život ko crna rupa, šta? Prazan. Da budete kao ja, vi se trudite, nemojte biti kao ja, budite ko neko drugi. Zamoljivate se ne gubite, niste mi ni blizu.
hajde se umite, intelektualno možete samo da glumite. 3 godine samo hustle tebra, ne izlazim u klubove, šarene štekam, al zato imam 22 i imam Porschea. Klubove šarene štekam, al zato imam 22, imam Porschea, a ti imaš 32 i može samo da gledaš, hej, nije lako biti ja, ali je jako. XD, ne znam, nisam siguran da li ću znati XD. Ovo sam, ponašamo se kao indijanci. Nisam znaš piše mi na majici. Šrke mi u banci. Ala šećera, poput Feniksa, dižem se iz pepela. XD, Janko Ake, ajde sada pali, neću da te dam, gle. TDD XD, TDD XD, TDD XD. Sprdam se, XD, najjače. Pa to je to ovo, sprdam se, pa to je najjače i onda lol, XD. U suštini znao sam šta ide, ali nisam znao tekst. Barate kao nešto XD, ne radim ništa i ne idem nigde. Dok ne kažem XD. Svi koji neće da kažu su pizde, XD. Ajmo Janko, ne seri, tu idemo dalje. Ok, džetiš na more, ovo bi trebao znat možda, ali zavisi. Kao neki distrack, u scenu više niste. Iz priče iste, kod priče, ispali ste pičke, da ste gliste, sve su vam iste. Sad se čmariš meni, sad se čmariš nekom drugom, prije se čmario meni, on se meni, sad se čmariš nekom drugom, ja to zovem šugom. Uglavnom znao sam otprilike šta ide. Da tako ga mrzim, bacim odmah liniju, da se, ali ne znam baš šta je to dobro. Znam refren, evo ga. Gde si sada u kekeru mali moj, gubimo se, ložimo i palimo se mi, hajde sad za zajedno svi. Nemam autotune. Sada u kekeru mali moj, gubimo se, ložimo i palimo se mi, hajde sada zajedno svi. Snimo klipove i radio je sve to, a na kraju ispao je malo pse. Radio je sve to, a na kraju ispao je malo pseto. Marki opet istripovo geto, kurčio se mnogo, ali je odovan ko vetrom. I radio je sve to. Šta je ovo, bog? Prolazi nam sada i ova godina stara. Znam da je, znam ko je ovo, ali ne znam pjesmu. Ne znam pjesmu, brate. Prvi put ću čujem. To je slažem, nije prvi put. Prvi put sam ju čuo na Balkan Tube Festu kad ju je bio pjevo tamo uživo. Ne znam stvarno, brate, ne znam stvarno. Uglavnom, mislim da nisam bio toliko loš, mislim možda pjevački jesam, ali ovako što se tiče znanja da nastavim pjesmu, mislim da nije bilo toliko loše, tako da bacite like, pišite dole koliko ste vi znali, subscribeujte se na ovaj kanal i na kanal Gabex, obavezno, brate, hvala svima koji to napravite, ostavit ću vam link dole u deskripciji, a mi se ljudi vidimo u sljedećem klipu, ako me zapratite na Instagramu, Dorian_Knezec, naručite vašu majicu, ovo nije vaš, evo zamislite da imam ovakve majice sa mojom facom, lol, brate, niko ne bi kupio. Uglavnom, hvala svima na gledanju, mi se vidimo u sljedećem klipu, do tada, ajte mi, ćao! Odmila shvati, sve ću ti dati, nemoj stati, pusti da konzumiram, to telo zlo ko iluminati, noća zbog nje overdoziram, voljiva sam svaku noć dok vole zakado, šta to ma sve vrela krije, neću više ni da pijem.